Kaže, Milošević jeste, a nije Sloba, nije ni Marko. Gledaoci reality ga očekuju na Pinku kao sunce žarko. Da ih greje, da se s njima smeje, da ih hladi, da ih raznih situacija vadi. Traže ga ljudi jer on to najbolje radi. Kažu za njega da je dominantan, frapantan i pozantan. Doktor je crnog stola, od Janjuša pravi kralja, a ponekad i vola. Voditelj je na glasu, drži liniju, dobar je u stasu. Nije potkupljiv, kaže, neće da zastupa ni Luku Masu. Milan Milošević, ljudi, izvoli kao reality igrača. Vedrana Suzana. Znaš kako? Ja i ranije u intervjuima dok sam odgovarao na ovo pitanje, da li bi se oprobao ponovo u realityju, zašto da ne? Ja sam došao, moj prvi kontakt sa televizijom Pink je preko realitya, ja sam bio učesnik prve sezone i ovaj, dobro to Mihaela, meni ide. Mihaela. Nikad ne znaš, ne mogu sada da kažem nikad ne reći. Sve dolazi ovdje. Kažu ljudi da bi ti baš ono pokidao bi kakav bi igrač bio sad. Eto, sve na... Vidjet ćemo da li si toliko taličan, ali ja mislim da sam ti ja taličan, pa na neki način, i da ćeš se vratiti na taj Pink, jer si zaslužio i oni su tebe zaslužili, tako da stvarno bih volao da se to desi. Vidjet ćemo, pred nama je vreme.